Fudbalska reprezentacija Srbije počela je novi ciklus takmičenja, kvalifikacije za evropsko prvenstvo, a na prvoj utakmici osvojili smo bod na teškom gostovanju u Portugalu. U našoj kvalifikacionoj grupi B su, pored Portugala, Ukrajina, Litvanija i Luksemburga. Srbija je već obezbedila plasman u play-off i ukoliko ne bude među prva dva u grupi, igraće u baražu za evropsko prvenstvo. To pravo obezbedila je putem Lige nacija, a nadamo se da ćemo ipak plasman obezbediti direktno. U fudbalskoj reprezentaciji razgovaram ovog jutra sa Markom Pantelićem, potpredsednikom Fudbalskog saveza Srbije. Dobar dan i dobrodošli. Dobar, bolje da kažemo, više jutro nije. Nije više jutro nije, što kaže Dušica. Evo dakle, krenuli smo u kvalifikacije, prvi bod u kvalifikacijama i jedno od najtežih, možemo reći, gostovanja i utakmica jeste utakmica gde smo osvojili bod. Jesmo li zadovoljni? Pa sigurno da jesmo. Igrali smo sa zvaničnim prvakom Evrope i sigurno da taj bod mnogo znači na samopouzdanju i naravno našim navijačima da povrate veru u reprezentaciju i da posle 20 godina imamo realne šanse da se nađemo na evropskom prvenstvu. Dobro, možda je na tom samopouzdanju, bolje kažem, doprinalo i ona prijateljska utakmica sa Nemačkom, koja je isto tako ocenjena kao prilično dobra. Sigurno da. I protiv jednog svetskog i evropskog prvaka ne izgubiti utakmicu bez mnoštva standardnih igrača koji nisu mogli da se odazovu zbog povreda. Protiv Portugala isto tako znamo bez par standardnih igrača isto nerešen rezultat. Sve to utiče jako puno na samopouzdanju i pokazuje da Srbija ima stvarno jedan jako dobar tim i tim može da odvede Srbiju na evropsko prvenstvo. Gostovanje prvaku Evrope bez čak pet reprezentativaca, sada ste i sami dakle rekli, što usled povrede, što usled toga što nisu mogli da se odazovu, i to je otvorilo nekako i vrata i šansu za one mlađe igrače. Da li su oni iskoristili svoju šansu na pravi način? Sigurno da jesu. I Srbija pokazuje da fudbal mora da se igra i može da se igra bez i onih igrača kojih nema tada u timu i da kakva god da je situacija, Srbija će nastupati i igraće i ima jednu generaciju za ponos, a ima i te momke koji dolaze, koji su mladi momci, koji dolaze, koji će sigurno biti ponos i oslonac reprezentacije Srbije. Dakle, kvalifikaciona grupa B, Portugal, Ukrajina, Litvanija, Luksemburg, za koga možemo da kažemo da će nam stvoriti najviše problema ili je to bio već Portugal? Pa, Portugal sigurno s tom utakmicom koju smo odigrali u Lisabonu, to je jedna od najtežih utakmica u grupi. Naravno, svaka sledeća je najbitnija i evo već prva sledeća je Ukrajina, u Ukrajini, i to je utakmica onako gde se i lome kvalifikacije i za njih i za nas. Oni imaju neki, da kažem, tehnički problema, da li će im priznati bodove, neće im priznati bodove, da li su napravili grešku ili nisu, o tome će odlučiti UEFA i FIFA, a nama ostaje da što bolje spremimo tu utakmicu, da gledamo i da molimo Boga da svi igrači budu zdravi, da imamo napokon kompletnu ekipu, jer kao što ste rekli, u Portugali smo igrali bez oba kapitena, bez Kolarova i Matića, bez Fejse koji je trebao da bude tu, bez jednog Kostića koji isto trebao da bude tu, koji nije bio spreman. Samim time, jako puno igrača iz, da kažem, prve postave ili igrača koji su blizu prve postave, gde igraš sa zvaničnim prvakom Evrope, gde si ipak uspeo da izboriš taj nerešen rezultat, i još jednom sve čestitke momcima i stručnom štabu. Može li za krajnji ishod kvalifikacija da odluči utakmica u junu? Može da doprinese, sigurno da odluči, ne. Milion puta smo se opekli kao reprezentacija Srbije na malim utakmicama. U principu male utakmice treba dobiti, u velikim ja se ne bojim za konačan ishod, jer znam da je apsolutna motivisanost igrača, koncentracija, i da nas jako teško može bilo koja reprezentacija da pobedi u Evropi. Ali isto tako
je problem da ti zabeležiš pobede. Nadam se da ovog puta u ovim kvalifikacijama za evropsko prvenstvo to neće biti problem sa malim utakmicama. Dobro poznajem sve momke, znam kakvi su profesionalci, znam kako razmišljaju i verujem da će prihvatiti jako brižljivo taj savjet od nas starih i da te utakmice koje su pod znakom navoda male, da će oni uspjeti da prebrode i da će ih dobiti. Dobro, vi ste i prošli sve to, tako da i imate svaku osnovu da dajete savete, a tu i jeste zato. E sad, dosta se pričalo nakon utakmice sa Portugalom o tim mladim, ajde tako da kažemo, odnosno možda malo manje poznatim igračima, ali se pominjalo maltene na svakom portalu koji sam ja gledala, pominjao se golman. Da, pa dobro, pominjao se... Mislim, stvarno, u dobrom, u najboljem smislu. Da, zato što je on stvarno ove dve utakmice odskočio sa svojim intervencijama. Faktički, kao što bi se reklo u narodu, spasao nas je. Da, Dmitrović je za možda narod nepoznanica. Za nas nije. Mi vrlo dobro znamo kvalitete Dmitrovića i mi znamo šta možemo da očekujemo od njega. To je jedan fenomenalan momak, pravi profesionalac, jedan od momaka u koje se mi jako puno uzdamo i dečko sigurno koji će dugo, dugo stajati na golu reprezentacije Srbije i verujem sa velikim uspehom i očekujemo na leto transferu neki jako dobar klub i gde će onda stvarno svi biti upoznati ko je Dmitrović. Osim Dmitrovića na meti je, kad smo već kod tih igrača koji će da promene klubove, i Luka Jović, i to najverovatnije kažu da će da ode u Bundesligu. Vi ste igrali tamo, imate iskustva? Pa on je već u Bundesligi sada. Pa to, kažemo, drugi tim, da, u Bayernu. Da li će promeniti klub, to je sada na njemu i na njegovim agentima da odluče, na ljudima koji mu vode karijeru. Luka Jović, mnogo je toga već ispričano i po medijima, mnogo je pokazao u ovih proteklih godinu i po dana. Jedno je sigurno, ima jedan autoput ispred sebe za jednu prelepu njegovu budućnost, jednu prelepu karijeru i sve je ispred njega, sve je na njemu. Poznavajući Luku, znam mentalitet njegov, znam koliko se trudi, koliko radi. Siguran sam da će on iskoristiti šansu i gde god ode da će biti pravi. Luka Jović je budućnost srpskog fudbala. On je igrač sigurno na kom će se zasnivati sve u budućnosti. Znam da neki pitaju pa što nije Luka igrao ovoliko ili igrao onoliko. Sve znam, ko što i sami znate, svi mi volimo futbal i komentarišemo. Selektora imamo koliko i stanovnika. Da. Otprilike nekih 6 miliona. Ali Luka Jović je svestan i mi smo isto svi svesni da u ovoj utakmici jednostavno je tako bilo, ali da je ispred njega toliko lepih utakmica i toliko jedna lepa budućnost u reprezentaciji da će on sigurno svu svoju raskoš i talenat pokazati i da ćemo se mnogo radovati i uspesima reprezentacije, naravno i golovima Luke Jovića. I naravno, Zvezda, crveno-beli, posljednje dve godine vratili se na evropsku scenu i to smo pomenuli i pominjemo, naravno. A jedno samo kratko pitanje, Marko, zbog celokupnog iskustva, nemamo priliku baš puno da razgovaramo s ljudima kao što ste vi. Stalno se priča o fudbalerima, da li je dobro da jako mlad ode i da se proda u neke strane klubove ili ipak da ostane neko određeno vreme u zemlji. Samo onako kratak odgovor, da ili ne? Pa ja sam otišao kao jako mlad u inostranstvo s nekih 15,5 godina. Više sam pristalica da se ostane ovde i da se izbori odavde i onda odavde. I samo da najavimo za kraj vesti za mali fudbal, da se u Srbiji sprema... Ja, mi toliko vesti imamo u savezu, počevši od potpisivanja ugovora sad u ovoj nedelji sa Linglong kompanijom i ispred saveza, gde smo završili sponzorstvo za Super i prvu ligu Srbije. Stvarno sve čestitke
svima u Fudbalskom savezu, marketingu, isto koji je završio veliki deo posla, ali eto, to smo mi u Fudbalskom savezu obećali smo nešto, to je predsednik Slaviša Kokeza je obećao nešto u njegovoj predizbornoj kampanji i to je ispunjeno u jednom rekordnom vremenu i Superliga i Prva Liga su dobili svog main sponzora. Što se tiče, evo sada ide dešavanje malog fudbala, što bi rekli neki ljudi, igra mali Brazil protiv velikog Brazila, a i to na Petoparcu. Stvarno bi pozvao sve ljubitelje malog fudbala da dođu u Pioniri, da ispune halu i da pružimo podršku. Mali fudbal je napravio jednu veliku progresiju i za to je, opet da kažem, najzaslužniji čovek ispred Fudbalskog saveza, Bojan Pavićević, i stvarno bi mu čestitao, jer se uvatio jednog posla koji je jako težak i napravio je od jednog dela saveza koji se zove mali fudbal stvarno veliki uspeh. Hvala, Brazil. Marko, ne zameri ne...